Stefan Golubović dolazi nam iz Beograda, ima 32 godine, mentor Ana Bekuta. Upali svetlo, prva pesma, Aca Lukas. Ovde su Stefanova sestra i Stefanov drug. Yes. Dobrodošli. Bujno ste. Evo, scena, on, muzika. Sve tu i žiri je tu i čekamo sad. Volela si sveće, pališ po stanu, navučeš oletne, čak i po danu. Beznadežno, romantična duša, tek sada te slike u sećanju hvatam i bojim se onog što lagano shvatam. Ne vidim ti oči dok te slušam. Lepo! Zvala si me noćas, kažeš važno je za nas. Samo jedna sveća čudno treperi kao i tvoj glas. Upali svetlo da se gledamo u oči. Bravo! Meni ovaj lep. Kao u staroj dečijoj igri ko će duže moći. Kažu da sudbinu niko ne može da spreči. Šta će nam reći? Oči će nam reći. Sestra, zadovoljna? Zadovoljna. Misli kako zvuči, još nema glasova, tek je Đorđe David glasao. Polako se čuje. Hoće još neko da pritisne da, a? Mora. Upali svetlo da se gledamo u oči. Da! Kao u staroj dešioj igri ko će duže moći. Kažu da sudbinu niko ne može da spreči. Šta će nam reći, oči će nam reći. Bila je to balada koju nam je doneo Stefan Golubović, a sada druga pesma, Merlin je u pitanju. Boston Behar probeharao. Da vidimo kako on to vežbao sa Anom, svojom mentorkom. Da li ćemo izbediti dovoljno glasova za prolaz? Možda baraš? On se dugo izbavi pevanjem. Pa baraš. Priču. Jedan vino na toči, ta pijane oči, ne gledaju više u nju. Dobro, dobro! Odvešena sam srca, zajedno nisu, razdvojeno put putuju. Poslo behar, probeharao, mene život razošarao. Svuda behar na nju miriše, a ja uzdišem. Poslo behar, probeharao, mene život razošarao. Svuda behar na nju miriše, a ja uzdišem. Bravo! Car, malo sluga, malo sreća, malo tuga, a ljubav ostaje. Ovo moje ludo srce nikad nije znalo da saže i da zakrije. Posno behar, probeharo, mene život razošaro. Suda behar na nju miriše, a ja uzdiše. Posno behar, probeharo, mene život razošaro. Suda behar na nju miriše, a ja uzdiše. Hvala puno. Četiri baraš, četiri baraš. Razmišljalo se ovde i lomilo se, ali na kraju ipak četiri. Da, kada kažem ipak, mislim da si ostao u baražu, da nema direktnog prolaska. To je okej. Okay. To je okej. Okay. Dobro, Stefan Golubović. Pa nije okej. Okay. Možda je mogli. Nije okej, brate. Ma bio si odličan, bre, pusti. Hvala. Bio si divan. Nije bolje nego okay, na trebalo je da ideš dalje direktno, po mom mišljenju. Da. A stvarno je dečko mogu da prođe? Da. Šta Popović da sad? Mi ćeš da. Ali šta se dogodi? Mora. To se računa. Ja, da smatraj da si prošao. Zvezde Granda nisu samo u pevanju, to si znači. Da.
Čekaj, moram nešto da kažem i za izgled njegov. Dala sam ti glas zato što si bio jako korektan, ali dok sam te posmatrala, od nekud si mi bio poznat. Liči na Dada Polumentu. Ma jok, kako bre, ajde sad upropasti mi live. On igra u moj seriji. Bitch, don't kill my vibe, slušaj. Pa igra u seriji, pa zato ga i znaš. Ne, ja domaće serije ne gledam. Pa nije u stranoj seriji, koja se zove Pustite me dalje. Da, slušaj. Da li znaš ko je bio najjači Dasa, najjači frajer među glumcima 80. godina američke hollywoodske produkcije? Da, bravo. Baš nemam predstavu. Da li si gledao film 9 i ponedelja? Jesam, nekada davno. Znaš ko je glavni glumac? Zaboravio sam ih. Miki Rurki, ti mene jako podsjećaš na njega iz najlepših, najmlađih dana. Samo što on nije bio tako dežmekast kao ti, ali paca pogotovo... A on je dobar, skinuo je 15 kilograma. Još. Ali iz profila ti si, čoveče, Miki Rurki, najjači Dasa svih vremena. I da kad pevaš, molim te, okreneš se prema Sanji samo iz profila. Ništa ovako, anfas. Samo ti jedna Kim Basinger treba da... Evo je. Liči na Dada Polumentu. Aj, Đorđe, te čujem. Ma ne, on je pobedio ovom rečenicom prvom koju je rekao kad je video 4 glasa i isto se slažem sa Anom, ti treba da ideš u treći krug. Svaka ti čast. Ti meni si lepog glasa, prijatnog glasa zuvo, vaspitano pevanje, ništa pretenciozno i prenaporno, po meni taman kako treba za treći krug. To su ti Beograđani, Beograđani sa kulturom ponašanja, pevanja i komunikacije. Mara, ćeš da kažeš nešto ili nećeš? Ja bih rekla da momak lepo peva, međutim je meni samo to bilo malo dosadnjikavo, ponako kao da nije mi bilo nešto scenski, nisi mi se nešto previše dao i to je jedina stvar i zamerka koju ja imam. Šta kaže gospođa mentorka? Ja kažem da nisam zadovoljna vašim glasanjem i verujem da ćete ovu grešku ispraviti u baražu. Nadam se ja, hvala. Pa proverit ćemo, Stefan. Inače će biti Ratka. Da. Ništa, samo da Miki Rurki, doviđenja. Miki, top prič. Kakav je Dasa bio Miki Rurki? Jeste sjećaš kako je bilo? Ne, ali sad ne prepoznajem. Ali niko se ne sjeća kako je on izgledao, on je skinuo kilažu, ljudi. Niko to nije rekao.